unazad se zna ime izvođača daleko pre nego da bude završena javna nabavka. Svi to objavljujemo, čuli od ovoga, od onoga, levo, desno. Vratite portale, prošli, pretprošli, nadošli. Šta se dešava ove godine? Nataša, mogu li samo ja da kažem? Nijedne godine, dok ne dobijem kao direktor zvanično mišljenje, ja nemam ništa protiv ako to neko drugi kaže. Ja kao direktor turističke organizacije ne smijem da dam nikakvu informaciju. Pa ja kako sam shvatila, informacije nisu objavljene od vas, nego sa portala javnih nabavki. Nataša, sa portala javnih nabavki je objavljeno naše obaveštenje koje smo poslali. Postupak odluke, da li ćemo dobiti zeleno svetlo ili ne, je završen juče. Juče smo dobili ovo mišljenje. Ja sada mogu zvanično da pričam. Ja nisam pričao ni jedne godine, i to dobro znate, o Roštiljadi i o pevačima, da li je to neko drugi pričao, ja pričao nikada nisam, dok ne stigne zvanično. Izvinjavam se, jel može pitanja? Pa mislim, stvarno nije fair da ono što vas troje treba da raspravite, i tu se slažem s Natašom, slušamo svi mi os. Šta tačno, od kog interesa za građane Leskovca da se 8 miliona njihovih para potroši, dinara, potroši na pevače na ovogodišnjoj Roštiljijadi? Koji interes imaju građani Leskovca? Koji interes imaju? Da. Koju korist imaju oni od toga? Kako koju ima? Grad ima korist od toga. Koju tačno korist ima? Kolika je ta korist novčano? Korist novčano? Da. Pa ako prođe 300, 400 ili 500 hiljada ljudi da ostave po 1 euro u gradu, pa to je dobit. Kome ostavljaju taj po 1 euro? Prodavnicama, hotelima, restoranima, koji plaćaju porez. Znači to je privatni sektor, ne grad? Ne, pa kako ne grad? Gde plaćaju oni poreze i gde plaćaju to što plaćaju, razumete? I to sve košta 8 miliona iz budžeta grada. Samo da vam kažem, turistička organizacija služi ne u Leskovcu, nego u svakom gradu u Srbiji da napravi turistički proizvod koji će privući veliki broj ljudi u grad, koji će potrošiti novac za spavanje, za obilaske, za kafane, za to što sve to što se potroši, sliva se delom narodu i plaći poveće. Vi znate, 90% dece prati te koncerte. Dece, maloletnici, mislite da imaju jedan euro u džepu da kupe naša? Pa ja baš nemam tu informaciju, plate samo deca. Mislim, na našim koncertima dolazi i malo stariji, pa da malo stariji sede i u restorane, pa da malo stariji nam dolazi gosti iz inostranstva. E, ono što sam htio da kažem i što mislim da vi to zabeležite, 15. avgusta će biti konferencija za novinare u Beogradu, u hotelu ili Crown Plaza ili hotelu ili to još nismo dogovorili, to ću danas i da znam. Naravno, bit ćete pozvani koliko neko želi da prisustuje tome, a 16. juče smo uputili poziv ambasadorki u Severnoj Makedoniji da u dvorištu ambasade napravimo prezentaciju Roštiljade, pošto nam dosta dolazi iz Severne Makedonije. Zvao sam i gospodina Željka Jovića, ambasadora u Sofiji, u Bugarskoj, međutim, oni su na kolektivnom godišnjem odmoru, tako da to neće moći da... Jel možemo da se vratimo? Možemo se vratimo, tako da vam kažem. Te promocije koje radimo i ti gosti koji nam dolaze, troše novac, ostavljaju novac ovde, naš posao je da napravimo turistički proizvod, a da nakon toga imamo benefit kroz to koliko ljudi. A koliko građana Leskovca koštaju te vaše promocije? Crown Plaza i ostalo, mislim, to nije jeftino. Ne, Crown Plaza košta zakup koji ne plaća grad. Znači, zakup Crown Plaza, sale koje se zakupljaju za sat vremena ili dva, ne plaća grad. Ko plaća? Naš sponsor. A koji sponsor? Plaća. Ove godine će biti sponzori Coca-Cola i Jelen pivo najverovatnije. Sada smo i sa njima u pregovorima. Međutim, to grad Leskovac ne plaća. Drugo, ja imam puno, što se tiče samo roštilja, ne znam, to će roštilja, ne znam, rakije, piva i tako dalje, sve to što treba da se odnese. Mislim, imamo naše proizvođače tu u Leskovcu, tako da će nam oni pomoći u tome, kao i svaki put, i za manifestaciju, i za promociju Roštiljade u Makedoniji, kao i u Beogradu. Imam još jedno pitanje. Podsjetite nas, koliko novca je prošle godine iz budžeta grada izdvojeno za pevača, za taj
zabavni program za Roštiljijadu? 7 miliona. Znači, ove godine je za milion više, jel' tako? Da. Dobro. Imam ja jedno pitanje. Ako mogu ja da postavim jedno pitanje, koji nije problem. Ali najavili ste da će i u nedelju da bude program, u saradnji sa Nišvilom. Je li ima nešto? Ima, naravno. U nedelju ćemo imati, nemam ispred sebe ovaj, kako se zove. Mislim, prvi put ćemo ove godine raditi, u nedelju će biti koncert, koji smo nazvali Nišvil u Leskovcu. Ja sam dobio od gospodina Ivana Blagovića, direktora Nišvila, ponudu da jedna ili dve grupe u jednom dvosatnom ili dvojposatnom programu predstave Nišvil na Roštiljijadi u Leskovcu, tako da je to eto jedna novina. Ja sam to i ranije najavljivo i ranije govorio, ali sada je definitivno sigurno da će biti toga, tako da eto ljudi će imati zadovoljstvo da čuju i neko od... oni su osmislili, pošto je Roštiljijada, to Ivan predložio, direktor Nišvila, da to bude neko džipsi veče sa tim izvođačima koji su tamo, da će biti dve ili tri grupe, ali u svakom slučaju ja rekao da ne bi trebalo program traje više 2,5 do 3 sata. Tako da je to novina jedna da ćemo imati Nišvil u Leskovcu i prvi put ćemo raditi, znači nedelju. Ja stvarno imam malo pitanje, ako mogu da postavim. Da li ste prošle prekušte godine računali koliko je to gradivno koristi od Roštiljijade, finansijski koristi? Da vam kažem, mi kao turističke organizacije nismo se bavili time, na okviru se bavili budžet grada Leskovca, oni imaju relevantne podatke. Naši, ja se borim da napravimo što bolji program, da uđemo što više ljudi, a da gradimo što više koristi kao sada. Zbog čega mi danas ovde 90% vremena trošimo na pevače, a ne na samu Roštiljijadu, znači ona je osnova i pojma svega, a mi to tome danas ne govorimo. Naprimjer, koliko će biti štandova Roštiljija? Ono što budući da ih je iz godine u godinu sve manje i manje. Ne, vidite, ovo... I koliko će od njih biti zapravo ugostitelji iz Leskovca? Ne, sad ću... Ili će sporno predstaviti Roštiljiju Čačani? Sad ću i tu informaciju da vam dam. Mi naravno ne možemo zabraniti nikome da se javi na Roštiljadu. Mi ćemo u petak imati prvu, vi ste pozvani na licitacije koje će biti u petak. Imamo već dogovore sa ljudima, mislim ne dogovore, u pozive od ljudi koji bi došli, a ja mogu da vam kažem da sam pre 2 dana pozvao ovde naše ugostitelje, Bojana koji je vlasnik restorana Groš, Srđana koji je vlasnik restorana Vidikovac, gospodina Bavku, kafana Jedno mesto, Tomina Priča, tamo sedeli smo kod mene u kancelariji, ja sam ih zamolio da se pojave, naravno da mi je želja da se pojave na ovogodišnjoj Roštiljijadi. Ja ću danas imati sastanak ponovo sa njima i oni su, naravno, ljudi rekli da imaju želju, bili su vrlo korektni, to moram da kažem, svi i žele da daju doprinos da se tako nešto desi, međutim, oni imaju ozbiljan problem jer su im restorani tada, to je ono malo pre što ste me pitali, restorani tada puni, imaju problem sa radnom snagom. Ja vam bukvalno prenosim šta su mi ljudi rekli, i imaju želju da izađu samo da nađemo i da vidimo način na koji će se izađu. Oni su smatrali i mislili da treba da izađu pod jednim nazivom Leskovački ugostitelji, pa da naravno svak od njih ima svoj štand i da, da način na koji će raditi, to ću ako budem se dogovorio sa njima, da vam naravno naknadno kažem. U svakom slučaju se trudimo da sa njima napravimo dogovor i da uz ljude naravno koji dolaze, da napravimo i taj jedan deo Roštiljijade koji će biti sa našim i sa većinom naših ugostitelja. A ja verujem da ako se njih 500 jave koji su stvarno sada ozbiljni privrednici, mislim da će i ostali koji su imaju posao manjeg obima imati želju da se pojavljaju na Roštiljijadi. Čekajte, ako dobro razumem, ugostitelji koji zarađuju novac u vreme Roštiljijade, zato što mi građani plaćamo sve te događaje zbog kojih dolazi veliki broj ljudi, kažu da imaju problem da se pojave na toj istoj Roštiljijadi i da nemaju radnu snagu za to, pa što ne plate ljude? Ne. Ja samo kažem da su oni ljudi izrazili želju i bili su vrlo korektni. Ja vas molim da me dobro slušate. Oni traže način
na koji će način da se organizuju, kako... Pa čekajte, vi ste rekli da imaju problem sa radnom snagom. Ovde, ne ovde, u celoj Srbiji je problem, ako zove, ja stalno komuniciram i sa Sokovanjem, i sa Zlatiborom, i sa Kopalnikom, svi imaju problem radne snage. Vi znate da gro ugostitelji, gro radnika ide u vreme leta, kada slobodni idu u Hrvatsku, na Primorje, ovamo, namo, tako da oni realno imaju problem, međutim, ljudi su stvarno pokazali želju da izađu i ja mislim, ja sam skoro siguran da ćemo se dogovoriti s njima. Tako da, ne mogu sad vam dam informaciju, jer to je to što se dešava sad. Ne mogu da kažem ništa drugo van toga, osim da smo razgovarali da smo, i da se nadam da će se ljudi organizovati.